Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o mom čekanju u redu za apostil, u sudu naravno. Glavna stvar je treba da idem za Sloveniju, da radim tamo i tražili su mi da mi udare na diplomu srednje škole apostil. Apostil je nekakav pečat, nešto, da nešto piše, nešto bez veze, valjda sud potvrđuje da je to tako, kako je, ne znam ja, da je u redu, da je diploma ono, i onda to pošto se mora se prevede i šta ja znam, ali dobro, nije sad to ni bitno. Poenta jeste da oni za to sranje traže 2090 dinara, znači ništa praktično, ali sam onda bio u fazonu, hoćeš da bežiš odavde? Pa ima druže sad i da platiš, jeste, normalno da platiš. I normalno pitajte tamo u koju zemlju ideš, verovatno za statistiku da vide gde najviše beže naši ljudi tamo, pošto sam bio sticam okolnosti tu kad su se delile, odnosno oni su radili, pa sad treba da podignu te apostile, odnosno diplome s tim apostilima i onda sam slušao zemlje otprilike koje su se javljale. Holandija, Švedska, Grčka, Turska, čak i Pakistan. I kad su rekli Pakistan, jedan lik kad je rekao za kojom zemlju, za Pakistan mi treba. Sam imao fazonu, jebote, znači iz ove Srbije beži i u Pakistan. Znači, jebote, ja sam mislio da su tamo neki bednici, razumeš, ali izgleda nisu i nemam pojma, znači sad sam se totalno smorio. Tako da ne znam, stvarno ljudi na sve strane idu, ali baš je to tužno, jer stvarno ih ima dosta. Ako je onoliko ljudi bilo svakog dana, i nisu da su sad kao svi u 20. Ima je 30, 40. godine, znači ima raznih 50. Znači ima stvarno raznih starostnih grupa, nije samo jedna određena, kao samo mladi. Beže svi je, tako ispada. Nije to dobro, ništa to ne valja, ali prosto tako je. To je činjenično stanje. Eto, toliko i pozdrav.